Dobro večer. Evo, ja bih vas pozdravila u ime Galerije Studentske kulturne centar na Beograd i večeras otvaramo samostalnu izložbu Lidije Jevremović pod nazivom Neobičan svet. Lidija inače Beograđanka, rođena 1970. godine. Međutim, sticajem okolnosti proputovala je dosta i u svom životu, što kaže, imala je priliku da vidi i da oseti razne uticaje što se tiče umetnosti. Dobar deo je provela u Italiji, potom u Iraku, zatim u Moskvi. U Moskvi je završila državni univerzitet Stroganovo na odseku valjanja i keramike. Lidija inače do sada imala oko 10 samostalnih izložbi i mnogo više, oko 70 grupnih izložbi. Ono što je interesantno kod Lidije, to je meni u stvari taj pristup slikanju, to je to crtanje na mermeru. Ali ja ne bih u izložbi, pošto ovdje imamo nekog ko će malo više o samoj Lidiji njenu stvar nešto reći, to je gospodin Jovo Petrović. Hvala. Pa nekako brzo je prošlo otprilike 15 ili 16 godina kad su meni dodelili da bar uđem ili da zajedno otvorimo izložbu ili da organizujemo. Onda se ja opredelio za tu varijantu da je bolje, pošto ova diva ima lepe slike, ima dobre skulpture, rekao, bolje neke da ona napredi, ta je izložba jako uspela, to je, mislim, bilo drugo vreme, da nije bio problem otići u razne redakcije, ponijeti samo fotografije. Kad sam odnio fotografiju kod urednika Ješe, Ilustrovnu politiku, on je rekao, jao, ovo je dobro, ja se sećam kao sad, kaže, ovo objavljuje. Malo je problem, kaže, prva samostalna izložba, ovde, kaže, uslov 12 izložbi ili 15 godina bavljenja da je neko ime. Ja kažem, pa onda šta da radimo s ovim talentovanim, ovako vrsnim umetnicima? Onda je on rekao, molim vas, dajem novinara Lazića, napišite reportažu. To je bio prvi neki uzlazni period njenog stvaranja. U tom malom zametku, tom malom pupoljku, videla se već forma, videle su se boje, videla se jedna vrsta energije. Kao što Nikola Tesla uzimao iz svemira jednu kuglu, pa je uzimao tu energiju, ja sam mi rekao, nevjerovatno, ova devojčica, ja sam je tada zvao, rekao da ima ovoliko energije, da taj, bila je granita, bila je piramida. Ali sam tada saznao da ova devojčica je prošla neku školu englesku, pa je govorila do 4 jezika, pa je završila magistraturu i došla ta, ne možemo je nazvati nostalgija, ja bih je nazvao više umetnička nostalgija za onim tlom gde ona možda kao devojčica od 5 godina već crtala i zavoljela ono mesto svoje. E sad životni put je donio u Italiju. U Italiji je već napravila neko ime, ali moram da kažem jedno, baš ovih dana sam nešto čitao Archibald Alfa, i shvatio Archibald Rajs, nešto malo, ima vidite treme i topline od ovih uličnih dela, pa sam shvatio da će nas koštati ove stranačke podare. Nikako da se javi neki političar pa da osvaja neku umetničku stranku da podržava ove mlade umetnike. Ja mislim da je ova izložba, da ima notu patriotske umetnosti i to se vidi. Mogu da kažem, od te prve izložbe do danas to je ogromni raspon napretka, to je jedna čista forma, fina, što je najvažnije, što ona koristi i skulpturu da oslikava. I sam Picasso je, znate, onu poznatu od sica bicikla i volana da je napravio bika. Znači, to je nešto što daje snagu. Znači, oni umetnici koji su slikari pa se bave skulpturom, to je samo jedna oskočna daska da uzlete prema nebu, prema visini, prema jednoj finoj formi. Mogu da kažem da je ovo vedutsko stvaranje nekih impresionnih, duginih boja osvetljeno sa sunčanom energijom i da ona tu energiju negde uzima, ja ne znam otkud, ali u ovom svakom slučaju ovo je jedna izuzetno velika izložba i žao mi je, krivo je što nema više ljudi, više publike. Ovde je studentski grad,
Ja bih želio studente mlade da vide šta je to stvaranje. Stvaranje nije samo uzeti taj materijal pa ga izoblikovati, tu stoje sati, sati razmišljanja, sati stvaranja, konačno ovo je rezultat nekih 15 godina. Znate, kad čovjek pametan provede 15 godina, onda završi 5 ili 10 fakulteta, on je završila već fakultete, a ovo su naknadne znanje iz umjetnosti. Ja mogu samo da kažem da njoj je ovako jedan svetao put velike umjetnice. Ona je već osvojila te puteve u Italiji. Italija je, vi znate, zemlja dizajna, estetike. Ja sam nekad tamo izlagao, nije lako zadovoljiti Italijane. Kad je ona zadovoljila Italijane i to sve, taj impuls tog stvaranja, ova zemlja mora da obrati pažnju na mlade stvaraoce, da se vidi da oni predstavljaju, nisu ambasadori naše kulture. Nije to baš jednostavno, ovo je galerija, nije važno što je zabačena, ali ovo mora kamera da zabeleži, da objavi da je ona jedna uspešna, energična i velika umjetnica. Ja neću da zovem ni slikarka, ni vajarka, nego jednostavno jedan veliki stvaraoc i sigurno je da će ovo biti neka stepenica ka velikom imu. Znate, kaže, po jutru se dan poznaje, tako isto imate vi kolekcionare koji prate umjetnike na univerzitetima, pa oni su vam, znate šta, vrlo sposobni da osete ko je dobar. Ako ovo osete ovi kolekcionari, ja mislim da će ovo pustiti jer je ovo dobra izložba. Niko neće pogrešiti da ima ovako jedan divan, jedan komad. Posebno bi istakao tamo ovaj akt, to je tako jedna diva, jedna ponos, ovo možda se napiše ne esej, nego čitav roman o jednoj skulpturi. Znači, u jednom delu vidite impresivne te dugine boje, to samo što ne govori. Istina, ovdje nema mnogo crvene boje, nije ni bitna, jer ove malo prigušene boje daju tu svjetlost i jačinu ove izložbe. Ja sam stvarno nekako impresioniran za 15 godina, samo ovaj uspjeh velikog grada, velike energije, velikog stvaranja. Hvala vam što ste došli da je pozdravimo jednim malo. Prvo, zahvaljujem se mnogo Ljiljani na pomoći, na lepim rečima, na opisu, tako jakom opisu mog stvaralaštva od strane Jove Petijevića. Hvala Heleni, Veri, Miši, Zdravku, Vladi i svima vama zaista od srca. I eto, ja ne bi ništa dodala jer sve su već drugi rekli. Hvala puno. Thank you.
Ovo je moja samostalna izložba, januar mesec, galerija SKC Novi Beograd. Nadam se da ćete doći i još da posetite izložbu do 31. traje. Ovo je jedan deo moje izložbe, slike, kupači. To je tema kojom se ja već bavim, da kažemo, nekih 7-8 godina. I nadam se da ću nastaviti, jer me to zaista interesuje. Onda mešam i mitologiju, opet se bavim ljudskim temama, mitološki. To dokazuju moje ove žene mačke koje i slikam, i ima i skulptura, i u reljefu, tako da dotiče me dosta, da kažemo, ljudska duša, telo, energija, bavim se ljudima, malo mitologijom, istorijom, prirodom, svemu što je prirodno, produhovljeno. Zato sam nešto stavila i od religioznih tema na ovoj izložbi koja se zove Neobičan svet. I to ja mislim da bi zaokružilo ono što imam od sebe da dam i da pokažem u ovom trenutku. Posle ono, potom što će biti, da ćemo, dosta sam pričala, ja mislim. Tako da, zahvaljujem se svima koji su bili na otvaranju i ovaj moj drug Vlada koji sad snima. I njemu hvala, uređenja.